ljudi, zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Dakle, nije me bilo, pa ima mesec jače dana. I znam da vam svima dugujem jedno veliko objašnjenje i rekla sam da se ovo više neće dešavati, da ću ponovo da krenem aktivno da snimam. I to sam milion puta pričala i nikako da se aktivno vratim, tako da mislim da je vreme da vam objasnim neke stvari, da popričamo, da vam snimim neki video, pa ako vam opet ne bude bilo 2 nedelje, mesec dana, bar imate ovaj video, ako ništa drugo. Javila sam se. Da, novina je da sam uradila kosu, što vrlo primećujete. Vratila sam na dogradnju, iako sam srećena zbog toga. Ovaj put smo stavili malo više kose, tako da mislim da ću čak da odem i da skinem po koji pramen, jer mi je jako vruće s kosom, ali prelepo izgleda i predivna je i savršena je i najkvalitetnija na svetu, tako da što se kose tiče, jedan veliki lek. Evo ovako, da ja ne dužim više i da ne pričamo u prazno, da ja otvorim vaše pitanja koje by the way nisam pogledala, tako da ćemo ići redom pa ćemo da vidimo koliko budem imala memorije i baterije, pošto nisam punila kameru, ne pamćem. Tvoje mišljenje o vezama gde su momak i cura druge vere. Pa ovako, ja imam mišljenje o vezama takvim da sve što je ljubav i sve što ne možete vi da gledate kad upoznate neku osobu da li je ona jedne vere ili druge vere, barem ja tako ne upoznajem ljude, tako da ja nemam ništa protiv toga. Sad posle, kad dođe brak i sve to već ne znam kako funkcioniše, jer nisam se raspitivala, nije mi to bilo potrebno, ali što se tiče veza, apsolutno nemam ništa protiv toga. Čak ja, inače, gotivim, na primer, ljude iz drugih država i više puta mi se desilo da mi se dopadne neko ko je tipa Bosanac nego neko naš. Inače, molim vas, zanemarite moju masku. Mom društvu je bilo vrlo dosadno, pa su mi zalepili ovo na telefon, tako da molim vas, zanemarite to. Hoćeš li doći u Budvu sledeće godine? Ove godine neću dolaziti jer aktualna situacija, a sledeće godine ako budemo mogli, vrlo ću rado doći. Da li VIP mogu da puše i na pušači, da li može se kupi bez nikotina? Za VIP sam dobila milijardu pitanja na Instagramu, tako da evo ovdje da vam objasnim. Dakle, VIP je elektronska cigareta i Vipodi, to su oni nastavci koje ubacujete u uređaj i što pušite generalno, postoje beznikotinski i nikotinski. Ja koristim nikotinske, a ako kupite te beznikotinske, to vam onda dođe bukvalno kao mala električna nargila, tako da to vam je to što se tiče VIP-a. Rekla si da ćeš se bolje oblačiti i dalje si ostala ista. Ja i moje oblačenje. Problem kod mene i oblačenja je to što mene to drži dok je spot, dok su emisije, a ja u privatnom životu iskreno ne marim toliko za oblačenje. Tako da, ne znam što da vam kažem, moje oblačenje, ja prosto nemam mene to generalno ne interesuje. Ja nikad nisam bila onaj tip devojke koji će da ode u shopping, da shoppinguje, da mu to nešto, ja ne mrzim da idem u shopping, znači mene u shopping teruje otprilike motkom i ja posle 10 stvari koje probam u kabini ja se unervozim, tako da nemam pojma, ne znam, ja sam nekako navikla sam ovako, to ne znači da ja ne želim da se promenim, ja vrlo želim, samo prosto morat će malo više da se radi na tome, jer ja kad bi mogla svaki dan da imam nekoga da dođe mi kaže obuci to i to i da mi donese i da mi stavi, ja bih obukla, ne bi se ništa ni pitala. Tako da, eto, o tome se najviše radi, uopšte se više ne radi ni o stilu, nego samo u tome, nego prosto ja to ne volim da se bakćem, shoppingujem i ostalo, tako da, eto, samo je to, porastim. Planiraš li neko putovanje? Pozdrav. Pa trebalo je da putujemo prošli vikend, ovaj vikend, sada je trebalo da se vratimo na neko mesto, ali se to malo izjalovilo, tako da za sada nemam u planu, ali nadam se da ću negde otići. Koliko ti dugo stoji nadogradnje kose i noktiju preleposti? Što se tiče noktiju, ja ih radim na mesec dana. Što se tiče nadogradnje, ona može da vam stoji 3 meseca i onda morate da dižete pramenove gore jer vam, jel te, poraste vaša kosa. Da li planiraš neku tetovažu ili piercing? Pozdrav iz Lazarevca. Tetovažu da, piercing ne, piercinge ne volim. Mislim, opet nikad ne reci nikad, ali nešto ne volim, a tetovažu planiram, neku sitnu, malu, tačno i znam šta bih radila, ali polako ima vremena za to. Iskreno nemam pip da se tetoviram, mislim da će baš da me boli i malo sam oko toga. O mršavljanju i kosi. Što se kose tiče, ovo je novina, to ste već videli na Instagramu. Što se tiče mršavljanja, pa sve znate, smršala sam 10 kila u proteklih par meseci. Trenutno sam on i off što se tiče paženja, onako, zbog toga i trenutno ne mršavim jer ne pazim toliko. Ostala sam na toj istoj kilaži. Želim da skinem još 10 kila, to mi je neki plan i to želim da se dogodi, ali tih kritičnih 10 sam skinula, tako da ostalo mi još tih 10 koji treba da se, regulišu. Treniram, sad sam opet imala pauzu jer nisam mogla da treniram par dana, ali se isto vraćam na treninge od sledeće nedelje, to jest od ove nedelje, tako da to vam je to što se tiče mršavljanja i kilaže. Trening, ishrana i nema tu neke prevelike mudrosti, samo da hoćete da se
pridržavate. Ja nisam se pridržavala do mene. Nije da se nisam pridržavala, nego nisam bila striktna. Tipa držim 5 dana ishranu, pa 6 dana pojedem nešto, tako da... Eto, to je moj najveći problem, što ja ne mogu da budem istrajna u nečemu, ali nisam se ugojila ništa, čak sam ismršala neki kilogram, tako da to je okej. Može tutorial za taj look. Za ovaj look, pa nema ništa specijalno. Brown senka, nešto malo crvenkasto, samo sam Karmen promenila, verovatno vam je zato čudno. Da li ćeš nam snimiti video sa Leom Stanković? Pa ako se dogovorimo za nešto, što da ne. Ja sam otvorena za saradnje. Kada izlazi nova pesma, što se tiče nove pesme, nemam pojma, nemam pesmu, tako da dok ne nađem pesmu neću ništa da vam pričam jer prosto nemam pesmu. Da li zaista misliš da ćeš uspjeti u karijeri ili se samo nadiš? Ovako, ja sam ubeđena u to da se ja trenutno ne bih bavila ovim čime se bavim i da ne bih skrenula pažnju na sebe i bila već tu 4-5 godina, 5 godina, koliko sam već, da ja ne treba da se bavim tim poslom. Znači, ja ću sigurno u životu se baviti javnim poslom, jer to je nešto što ide uz mene sad. Da li će to biti pevanje, da li će to biti voditeljstvo, svakako ću biti javna ličnost. Moja najveća životna želja je da se bavim pevanjem, ali tu postoji mnogo faktora. Od faktora sreće, od faktora koga ću upoznati, kako ću raditi, da li će pesma proći, da li pesma neće proći, da li ću uzeti da radim sa nekim producentom ili menadžerom, da li će mi se promeniti ekipa. Znači, zavisi od mnogo stvari, a prvenstveno zavisi od toga kad ja budem počela malo više da ulazim u sve to, da li ću ja želiti da se bavim tim ili ne. Tako da, svakako u životu bit ću sigurno javna ličnost, jer prosto to je moj put i tu sam se pronašla, ali iskreno se nadam da ću se baviti time, ali ne mogu sad da kažem zasigurno, sigurno sad ću mi uspeti u karijeri. Biću uspešna u životu, to je sigurno. Sad samo u kojoj tačno profesiji to ćemo videti, ali ja sam jako mlada. Ja nemam još ni 19 godina, tako da imam vremena za sve to. Koja ti je omiljena stvar koja ti se desila u protekle 2 godine? Bilo je jako puno lepih dešavanja. 2019. mi je jako ružna godina, tako da tu godinu ću malo da onako stavim sa strane. 2020. isto nije ništa bolja, ali kao nemam pojma. A protekle 2 godine, znači ako ubacujemo onda i 2018. tam je godina bila najjača, tako da nisam nedodirljiva, definitivno. Kada ćeš krenuti ozbiljnije sa nastupima i pozabaviti se karijerom? Ja sam krenula da se bavim svojom karijerom i nastupima, ali onda se desilo to da opet nema nastupa i da prosto ne može da se nastupa i onda sam sve to stavila na jednu onako pauzu, zato što mi se spremamo i ja sad vežbam i onda bum, opet neće moći da se peva i onda ponovo sve iz početka, tako da ja se nadam da će uskoro moći da se nastupa, da će meni bend biti spreman, to je da ću ja biti spremna sa svojim bendom i kad bude moglo da se nastupa ću tada početi da nastupam. Stvarno mi je bio plan da krenem ozbiljnije sa nastupima, ali prosto znate kakva je situacija, tako da kako svima, tako i meni. Kada ćeš upisati autoškolu? Evo ovako, što se autoškole tiče, ja sam sad počela, pošto mi stalno sad sedimo na kartingu i ja sam pokušala da vozim karting. Sad, ja sam tako, ima snimak, vidjet ćete u vlogu koji će ići, mislim, posle ovoga, gde mi nije baš najbolje išlo sa vožnjom, tako da kad naučim da vozim karting, onda ću početi da vozim, onda ću krenuti u autoškolu, to tako smo se dogovorili, da kad naučim karting, onda ćemo krenuti i sa časovima vožnje. Da li bi se nekada ofarbala u drugu boju? Ma stalno ja imam te momente, hoću se farbam, neću se farbam, vamo tamo, ali ja sam plavuša u duši i meni je Dejan rekao jednu stvar, to je istina, kaže, ti sad kad bih ofarbao u brown, ti bi me nazvala posle 3 dana i kukala te vratim u plavo i onda bih ti uništio ovu malo kose, ovu kosu što smo, kako se to kaže, ovu kosu što smo oporavili, tako da nije pametno da se ja farbam u drugu boju, možda kad budem starija pa budem želela da ne budem plava, ali eto, to je to. Zašto nisi snimala mesec i više? Evo, ako samo sam čekala ovo pitanje. I ovih pitanja ima jako puno i mislim da vam dugujem objašnjenje. Prvo i osnovno, nisam snimala jer mi se nije snimalo. Najiskrenije. Izgubila sam potpuno osjećaj sa YouTube-om. Znači, uopšte više nemam onaj, ni osjećaj ništa da se gleda, ništa da se snima, ne gledam YouTube, ne interesuje me to. Mene, kao mene lično, da ja pratim. Druga stvar, izbacila sam pesmu, bila sam non stop po televizijskim emisijama, tako da sam ja snimala, samo nisam snimala za svoj kanal, nego sam snimala emisije. Treća stvar, nemam nikakvu inspiraciju, znači inspiracija mi je na jednoj velikoj nuli i zato sam se i povukla s YouTube-a jer stvarno ne znam šta da snimam, a
Tako da vi ako imate neke ideje šta može da bude zanimljivo, pišite mi, ali da nisu 24 sata, sedim u tuš kabini i tako neke stvari, jer to stvarno nisam ja, nije moj kontent i prosto nije mi interesantno. Što se vlogova tiče, nisam ih snimala zato što gledam da se ne krećem toliko, gledam da ne budem na 300 strana kao što sam inače bila, a moj kontent je bilo to da idem kod frizera, da idem kod šminkera, da idem vamo, idem tamo, sedim po kafićima i izlazim. Sada toga nema i to što idem, trudim se da minimalno odlazim i prosto, pritom imam masku sve vreme, ne sviđa mi se kako to izgleda i onda jednostavno ne snimam. I još i poslednja stvar, trenutno moje društvo nisu ljudi koji su baš u fazonu nešto da se snimaju, tako da glupo mi kao mi idemo negde, ja sad izvadim kameru i snimam samo sebe i nikome ništa nije jasno, tako da, eto, to su razlozi, ali se nadam da će se promeniti i molim vas pomozite mi, napišite mi ideje za snimanje i znam da mi napiše neku make-up kolekciju, već ste me pitali, hoću da sredim sve pa da vam snimim to na tenane, jer ovo haos treba srediti, pola šminke mi je kod Ivane, da vas ne da i glupostima trenutno. Kada bi mogla da jedeš jednu hranu do kraja života, koja bi to bila? Pizza. 100%. Pizza ili pasta, to su dve stvari koje najviše na svetu volim. Kako postići samopouzdanje? Pa samopouzdanje to je jedna vrlo široka sfera. Ja prvo variram sa samopouzdanjem svakodnevno. Znači, u jednom danu sam sebi najlepša. Evo, na primjer, danas. Danas sam sebi bila paklena, uopšte se nisam sebi dopadala. Onda sam se sredila, našminkala, obukla, ušla u stare farmerke i samo sam dobila samopouzdanje. Tako da, samopouzdanje je jedna širok spektar stvari, tako da, što se toga tiče, morate da radite na sebi. To je suština. Ja samopouzdanje postižem prvo, naravno, fizičkim izgledom, jer ja prva funkcionišem tako da što bolje izgledam, to ću imati više samopouzdanja, ali poljuljaju mene i mnogo neke privatne stvari, tako da varira to dosta, ali prosto rad na sebi i to je sve što se toga tiče. Da li ćeš opet kao i pre snimati favorite meseca i haul videa? Što se toga tiče, hoću, ali dok sam to snimala, to niste gledali, to vas nije zanimalo, tada sam prestala da snimam, tako da ako biste gledali i to mi napišite, ja ću vam snimati. Kada bi imala knjigu svog života, da li bi se da počitaš kraj te knjige? Da, ja sam jedna jako organizovana osoba, ja sam osoba koja sve voli da zna unapred i ako bi mogla da znam cijelo scenirano šta će se dešavati, mene bi bila najzadovoljnija, tako da ja bih pročitala. Šta misliš da je problem u današnjim ljubavnim vezama? Ovo bi mogla pričam sledeće 3 dana. Pa mislim da je problem prvenstveno Instagram, to što više niko, mislim, jako retko naćete nekoga ko ne vara, ko je stvarno tu, nemam pojma, ali mislim da su sve ove veze u poslednje vreme nenormalne i da ovo ništa ne valja i da ništa nije dobro, tako da pogrešnu osobu pitate za ljubavne veze, ljubavni život, ja se u tom segmentu života ne snalazim, tako da pogrešnu osobu pitate, verujte mi. Kada budeš naišla na pravu, hoćeš li to podeliti sa nama? Ovako, slagala bih vas kad bih vam rekla da se meni nekad neko ne dopadne, da ja ne uđem u neku priču sa nekim ili ostalo, ali ništa od toga do sada nije bilo to. Ja ne želim da delim sa ljudima, sa javnosti, sa vama, nekoga za koga ni ja nisam sigurna da li će to moći, da li će to uspeti, da li će to proći. Zato što prvo, biti generalno sa mnom je jako veliki pritisak. Jako je veliki pritisak jer sam ja kao osoba mnogo teška. Znači, teška sam kao crna zemlja i imam svoje filmove u glavi koje prvo moram sama da rešim. A druga stvar, ja da nekoj drugoj osobi nabacim to da lupam on kad ode negde, da ga svi gledaju, da ga svi pitaju, da ovo, da ono. Mislim da to nije, da nema potrebe za time, ali sigurno u jednom momentu života kad budem imala neku vezu koja je stvarno to što ja želim i koja će stvarno da traje i koja će pre toga da ja budem sigurna u nju, mislim da ću tada definitivno da podelim to sa vama, ali trenutno ja nisam našla nikoga takvog do sada. Da li si ikada imala osjećaj da si sama? Jesam. Puno puta, pošto ja sam inače onako malo, kako bih to rekla, malo sam ja u glavi luda, generalno, tako da često ja imam te momente da sam sama, da ovo, da ono, ali to su više neki moji prebačaji u glavi, tako da, i to ne mislim sama u smislu ljubavnoj vezi sama, nego ovako, imam ja često te neki prebačaji u glavi, ali to me brzo prođe, tako da ne obazirem se mnogo na to, jer
prosto mislim da to svi imamo. Mislim da bi tebi stajala neka pesma poput pesme Žena od sultana, nekako si to ti. Pa sad sam skoro pričala sa drugarom jednim, koji je isto, on je novinar, i baš smo pričali apropo tih bugarskih pesama. Isto mi je on to rekao i mene generalno radi ta muzika, tako da možda sam, to jest razmislila sam da možda ne bi bilo loše da mi sledeća pesma bude, da vidim da uzmemo, da obradimo neku bugarsku pesmu i onda da uradimo tako nešto. Tako da to uopšte nije nešto što je kao da se neće desiti. I to vrlo čak može da se dogodi, samo kad bih našla neku pesmu koja bi mene na prvo onako udarila, da ja kažem to je to, idemo radimo, kontaktiramo autore, pokušamo da sredimo nešto i to je to. Da li se promenio ljubavni status majkom? Nije. Nije se promenio, što sam ja umela da se sprdam sa prijateljima mojima, mislim da meni treba stručna pomoć da bi se moj ljubavni status promenio, tako da nije se promenio, ali ću da odem u stručnu pomoć i nadam se da će se promeniti. Horoskop mi je jako loš, tako da za sada ništa od toga. Zašto te nije bilo toliko dugo? To sam objasnila. Inače, obožavam video kojima se šminkaš. Hvala, snimat ćemo ih. Šta misliš iz ove perspektive, kakav bi bio tvoj život? Kakav je tvoj život da nisi uplovila... Ne, kakav bi bio tvoj život da nisi uplovila u javni život? Čime bi se bavila konkretno? Pa da nisam uplovila u javni život, to je bila moja želja od malena. Tako da, ja sam negde od malena sebi zacrtala da ću se ja baviti, da ću biti u javnom životu. E sad, ja ne mogu nikada da znam kakav bi moj život bio da se prosto nije desio splet takvih okolnosti, splet takvih situacija, jer to je mnogo godina unazad, mnogo dešavanja unazad i mnoge stvari su doprinele time da se ja bavim javnim životom. Ali definitivno pretpostavljam da bih se nekada bavila time. Da li bi to bio marketing? Ja sam jako komunikativna i leži mi to. Ja nisam neko ko može da sedi u kancelariji i radi od 9 do 5. Mene prosto taj posao nikada ne bi ispunjavao. Tako da ne znam čime bih se bavila. Verovatno bih sad upisala faks. Verovatno neki marketing, nešto. Ali eto, to je to. Mislim da je javni život prosto moj životni poziv i mislim da ću se sigurno baviti nekom vrstom javnog posla. Sad da li će to biti pevanje, da li će biti voditeljstvo, šta će biti od toga, ali mislim da ću se sigurno u životu baviti time. Nemam sreću u ljubavi, imaš savjet. A nemam ni ja, tako da i meni treba savjet. Da li ćeš ponovo doći u Kraljevo posle virusa? Meni je bilo divno u Kraljevu i nadam se da ćemo se družiti ponovo jer je meni stvarno bilo top, tako da ja ću sa zadovoljstvom da dođem u Kraljevo ako me budu pozvali. Nemam pitanja, samo da ti kažem da si mlada, uspešna žena, svaka čast, samo tako nastavi. Hvala puno, i ovo nam je poslednje pitanje, hvala puno, hvala od srca. Potrudit ću se da vas ne razočaram i da radim što više i da vaše poverenje i da ovo što me pratite godinama, da vas ne razočaram, tako da nadam se da ćemo se družiti još dugo. Uglavnom, ako imate ideje za videe, pišite mi, ako imate još neka pitanja, postavite mi pa da krenemo neku temu. Pokušat ću da vam izbacim minimum jedan video nedeljno, možda 2 videa nedeljno, stvarno ću pokušati, barem jedan video nedeljno, da to bude kao nešto što ću sigurno da radim, jer sam potpuno izgubila, kažem opet, celu tu epizodu snimanja, ali potrudit ću se, tako da pišite mi dole ideje za video, a ja vas ljubim puno i nadam se da se vidimo sledeće nedelje ili možda čak i ranije. Ljubim vas, Ruža Rupić, ćao!